ispalo je dobro zato što je zaista prva u ovom regionu posle toliko vremena i svi su bili željni košarke, čak i na ovom nekom egzibicijom nivou, mada intenzitet utakmice bio znatno jači i uzbiljniji nego što je recimo nekim all-star utakmicama. To je, znajući Vladu Jovanovića i Dekija, sasvim normalno, ta želja za pobjedom uvek postoji. Ja sam zaista zadovoljan kako je sve ovo izgledalo i po meni prilično unikatno, jer kao što Deki kaže, obično treneri napuštaju klub na jedan drugi način, a on je otišao iz Mege na jedan, ja bih rekao, belalepan način i ispraćen je tačno onako kako je i zaslužio. Pa ljudi iz kluba su se trudili da naprave to neko iznenađenje u vidu, naravno, Nikole Jokića, Novaka Đokovića. Deja nije znao za Bojića će doći, takođe nije ni znao da će Mokoka doći, a pogotovo ne da će igrati. Mokoka je letao danas specijalno iz Pariza da oda počast svom treneru i sletao negde sat i 15 minuta pred početka utakmice, tako da sve to govori zapravo o Dejanu i njegovim odnosima sa igračima. Mokoka je NBA igrač sada, on igra za Chicago Bulls i on je bio sprema da napravi takav napor da bi odao poštu prvenstveno Dekijevom radu. To su neke stvari koje njega prvenstveno treba da čine srećnima i mene čine srećnim, imajući vidu da sam sve to vreme bio recimo jako blizu njega i pomagao u mnogim nekim situacijama.